Mislim, ne zanosim se ja da ću ja postati zvijezda negdje tamo, ne znam. Ima u Italiji. Znam italijanski, dobro pjevam italijanski. Ali ja znam da ne mogu ja proći pored onog Italijana, iako ja možda bolje od njega pjevam. Nema veze. Ali nisam ja Italijan, ja sam Kemo Monteno iz Sarajeva. Pa evo, ja sam zadovoljni. Nisam nikad puno ni tražio. Meni je dovoljno, evo, da sam, hvala Bogu, živ i zdrav, da imam prijatelja i to mi je sve. Šta bi voljeli, po čemu da vas ljudi pamte? Pa ne znam, da me pamte po, ne znam, pa više po da me pamte kao Kemu, nego kao Kemu Monteno. Jer pjesme će se možda svirati ili se možda neće svirati. Ljudi zaborave sve. Zaborave to druga Tita, a kamoli mene da ne zaborave. Da je postoje, pitaš sa dijete koje ne znaju dijete koje je drugu Titu. Djeca ne znaju. Šta vi nikad... Zaboravit će imena brzo. A šta vi nikad ne bi zaboravili? Pa ja nikad neću zaboraviti druga Tita. Neću nikad zaboraviti Haseta Feratovića, nikad neću zaboraviti mog Davora Popovića, nikad mog Mirzu. Nikad moje prijatelje koje sam volio i koji će vječno biti sa mnom dok god budem ja živio. Hvala vam. Hvala vam lijepo. Hvala.